U Privrednoj komori Beograda svečano su dodeljena priznanja Moj izbor 2013. Dodelu priznanja Moj izbor za društvenu odgovornost tradicionalno svake godine organizuju Udruženje Moja Srbija i Privredna komora Beograda sa ciljem isticanja kompanija koje na odgovoran način posluju i brinu o svojim radnicima, životnoj sredini, o lokalnoj zajednici i o društvu uopšte. Moje veliko zadovoljstvo da Udruženje Moja Srbija i Privredna komora Beograda i ove godine su imali, da kažemo, veliki i obiman posao da između odgovornih, između onih koji su više odgovorni, onih koji su najviše odgovorni, izabere jedan broj kompanija, preduzeća, da se napravi izbor koji će pred vas biti iznet i koji će, kao i prethodnih godina, vidite kada stavite nešto pored sebe i kažete da stojite iza toga, mora da istrpi najmanje jedan duži vremenski period, a vidite koliko danas i u Beogradu i u Srbiji padaju temeljne vrednosti od borbe da porodica bude stub, od toga da firme izdrže ovaj teret poreskih nameta, lokalnih taksi, odgovornosti, promena rukovodstava i lokalnih i gradskih i republičkih, od toga da svi oni koji posluju u Republici Srbiji često imaju različite pristupe i tržišnoj i nekakvoj drugoj utakmici i svi mi ostali koji smo učesnici ovog, da kažemo, privrednog miljeja u Beogradu i Srbiji, bi trebali da imamo to stabilni ambijent i mesto za privređivanje. Zato i ove godine izbor nije bio lak. Ja čestitam svim dobitnicima i zahvaljujem se Udruženju Srbija, gospodinu Ristiću, što je zajedno sa komorom to podelio. Vama se zahvaljujem posebno zato što ćete vi, gledajući i slušajući ovaj izbor i učestvujući i čestitajući sa svima nama, nosiocima ovog važnog priznanja, odrediti da li u Beogradu postoji sadašnjost i u Srbiji i da li u Beogradu i Srbiji postoji budućnost. Zato što je, kao što sam rekao, sve lako prolazno, sve se lako poništi i neke tradicionalne i trajne vrednosti, kao i ova nagrada i kao priznanje kompanijama koje će dobiti ovu nagradu, je izuzetno važno i vredno. Hvala vam što ste danas došli. Smatram da će kompanije, kažem da kompanije treba da nose ovo priznanje sa ponosom i treba da ih isteknemo sve u svim promotivnim aktivnostima i u svim momentima da istaknemo to njihovu veliki trud, veliku odgovornost na svaki način, od socijalne do korporativne, da bi oni mogli i neki drugi sledeće godine, odnosno za 2013. i 2014. već da uđu u takmičarski period. Takmičarski period je izuzetno težak u 2013. zato što imamo utisak da se ambijent nije mnogo promenio, a pred nas se postavljaju zahtevi ne samo iz dalje okoline ili nekog evropskog ili ruskog ili nekakvog drugog tržišta, nego i zahtevi multinacionalnih kompanija koje su se pojavile na srpskom tržištu i došle iz regiona. Došli su sa mnogo velikim potencijalom, sa izuzetno velikim fondovima i potencijalima za razne vrste promocija i unapređenja, čak i sa sertifikatima koje mi dugo nismo mogli da dobijemo i potvrdama da bismo bili nešto što jeste. I evo, ja čestitam još jednom kompanijama nosiocima ove godine nagradu zato što je ovo potvrda, sertifikat jedne vrednosti njihovog rada, truda, uloženih sredstava, ne samo u ljudske resurse, nego i od lokalne zajednice okoline do našeg zajedničkog društva koje se zove privredna zajednica, a ja tvrdim da je Beograd i Srbija su jedno od mesta najlepše za život, verovatno i najbezbednije za život u regionu i Evropi, da postoji potencijal koji će biti izuzetno kvalitetan i pravi i na pravi način treba ga pokazati, kao i ova nagrada koja to dokazuje. Čast mi je što danas po treći put
organizujemo dodelu priznanja Moj izbor za društvenu odgovornost. Kada smo pre 4 godine pokrenuli kampanju Srbija ima kvalitet i u okviru nje dodelu priznanja Moj izbor za najomiljenije domaće proizvode i brendove, cilj nam je bio da, koristeći isključivo glasove kupaca, istaknemo najbolje domaće proizvođače i da na taj način podstaknemo razvoj domaće proizvodnje u Srbiji. Ova akcija je naišla na veliko odobravanje i podršku kompanija koje posluju u našoj zemlji, a danas sa pravom možemo pohvaliti da je Moj izbor jedno od retkih priznanja u srpskoj privredi koje ne može dobiti svako. Upravo na snazi i vrednosti novoizgrađenog imena Moj izbor odlučili smo da ustanovimo i priznanje za društvenu odgovornost, jer kvalitet proizvoda i usluga bez odgovornog poslovanja nije sam po sebi dovoljan. I zato svi zajedno moramo isticati kompanije koje brinu o svojoj okolini, o radnicima i njihovim porodicama, o lokalnoj zajednici u kojoj posluju i o društvu u celini. Moramo isticati kompanije koje ulažu više nego što su to njihove zakonske obaveze. Ove godine žiri nije imao nimalo lak posao. Na konkurs je stiglo dosta prijava i slobodno mogu da kažem da smo bilo kojoj od prijavljenih kompanija dali nagradu, ne bismo pogrešili. Želim da se zahvalim svim učesnicima, jer su imali hrabrosti da se upuste u takmičenje bez garancije da li će dobiti nagradu ili ne. Posebno se zahvaljujem onim kompanijama koje nisu među dobitnicima priznanja i ističem da to ni malo ne umanjuje vrednost njihovog rada i ulaganja. Zahvaljujem se i svim članovima žirija na uloženom vremenu i trudu, a članovi žirija su bili gospođa Vera Vida, predsjednica Centra potrošača Srbije, gospođa Vesna Bogdanović, direktorka Centra za razvoj inkluzivnog društva, gospođa Maša Mihajlović, direktorka Beogradskog dramskog pozorišta, gospodin Uroš Delić, predsednik fonda Ana i Vlade Divac, gospodin Svetozar Krstić, sekretar Udruženja za industriju Privredne komore Beograda, gospodin Dejan Stojadinović, izvršni direktor Udruženja Moja Srbija i moja malenkost. Svim dobitnicima priznanja Moj izbor 2013 čestitam i želim da im ova nagrada bude podstrek da i u buduće nastave sa odgovornim poslovanjem i ulaganjem u našu zajednicu, jer samo na taj način ćemo u budućnosti uspeti da izgradimo uspešno, odgovorno i srećno društvo. Ovogodišnji dobitnici priznanja Moj izbor za društvenu odgovornost su kompanije Foodland, Eurobank, Grand Motors, Victoria Group, Vlasinka, B92, Blitz, Radio televizija Srbije, MK Grupa i emisije Eksploziv Prve srpske televizije. Dame i gospodo, veliko mi je zadovoljstvo što sam ovde s vama i što učestvujem od prvog dana u jednoj ovako lepoj akciji u profesionalnoj karijeri baveći se javnim poslom. Malo je poslova kojim čovek na kraju bude zadovoljan i kaže sebi baš mi je drago što sam u ovom učestvovao, ovo je dobro, ostavit će traga. Ja sam siguran da je ovo jedna od aktivnosti koja će ostaviti traga, koja će za dugo godina da služi na primer i na polzu svim onim koji se bave biznisom, a naročito oni koji se bave društveno odgovornim poslovanjem. Normalno, da bi informacija o tome ko se bavi društveno odgovornim poslovanjem, ko zavređuje priznanja, da podstiče ljude na slično delovanje, ne može se dogoditi i nije moguće bez ozbiljnog uticaja medija. Mediji su svest i savest jednog društva. Kad govorimo danas o podršci društveno odgovornom poslovanju, onda govorimo o njihovoj dimenziji kao savesti jednog društva, odnosno podsticaju svih dobrih inicijativa, napora koju napređuju jedno društvo i jedan sistem. I mi smo na sreću imali ove godine težak izbor, morali smo da se odlučimo samo za neke od njih i mnogi drugi su zavredili nagradu, ali ove godine ova nagrada je pripala samo odabranima. Nadam se da će sledeće godine taj krug biti još veći i da će oni svojim doprinosom učiniti da društveno odgovorno poslovanje ovim teškim vremenima postaje nešto po čemu će se privreda i ekonomija Srbije prepoznavati. Htela bih pre svega da kažem da sam ponosna ispred Privredne komore Beograda što smo zajedno s udruženjem
moj izbor zapravo, moje Srbije, izvinjam se, napravili ovakav izbor, to sam htjela da kažem, i da to već zaista preraste posle ovoliko godina u tradiciju. Sigurna sam da sve ove kompanije i ove ranijih godina i ove godine, sve ovo što su uradile i ta korporativna društvena odgovornost nije cilj da same sebe reklamiraju, da prave propagandu i svoje marketinške, da kažem, poteze. Ali svakako da ovakve nagrade i ovako da izađe u javnost šta oni zapravo su uradili i šta će raditi, predstavlja zapravo podstrek svima ostalima koji možda do sada nisu bili na nivou te svesti ili nisu imali dovoljno sluha ili dovoljno, da kažem, dobrih odluka da odvoje deo sredstava i da prosto pomognu na sličan ili isti ovaj način kao što su i ove kompanije koje su dobile ovu nagradu. Tako da svako ovo i medijsko, da kažem, predstavljanje i ovo što će otići da čuju svi za danas ove kompanije, kao što su čuli i za one prethodne, mislim da ne predstavlja njihovu propagandu, predstavlja samo podstrek i poziv svima ostalima.